Kopaonik je velika planina. I dugačka i visoka. I ledena i čuvena. Znani su dobro svi njegovi vrhovi, sve njegove livade i proplanci i njene čiste i bistre vode. Ali znane su i njegove ćudi, ledeni vetrovi, duboki snegovi, zaleđeni putevi, kada se u jednom danu izmenjaju sva četiri godišnja doba, na njemu, ali samo na njemu. S druge strane, kad je vedro, kad ga okupa jutarnje sunce, onda je lep i čaroban. A i kad mu sunce pobegne iza golije, i tada je on pravi šmeker. Ljudi koji su sakupili malo više godina gde i ja pripadam, pamte i znaju dva Kopaonika. Onaj od pre pola veka, kad je bio jedna gromada, nepovređena, kada njemu nisu izlazili rovokopači i buldožeri, kad su bile nepregledne njegove livade, isto tako nepregledna stada, čobani i čobanice, kad je odjekivala čobanska pesma i prijatni slatki zvuci frule, ali toga više nema. A gde su čobani i čobanke i gde je pesma, tu je neizbežna i ljubav. Ali ljubav, ona čista, planinska, čobanska ljubav. O tome su ispevane pesme. Bez ljubavi života nema. I ako ima, to nije život. Pa recimo, jedna pesma čobanica. Mlad čobane, što u frulu sviraš, da li pesmom to mene dozivaš? Da li si svoje izgubio stado ili ti je tužno srce mlado? Ili ti je tužno srce mlado? Da li si svoje pogubio stado ili ti je tužno srce mlado? Čobanin pesmom predlaže. Ajde, draga, da spojimo stada. Nije važno čija je livada. Pa kad bi u komšiluku momak i devojka, čoban i čobanka, opet kažem, uveče kad se vraćaju na kolibe, razvajali stada, majka nekog Jovana čobanina videla kako jedno jagnje ode u stado komšinice devojke. Pa mu kaže: o Jovane, čobanine stari, Jovanka te za jagnje prevari. Ja sam njoj za jagnje poklonio, ne bi li se njome oženio. Ali, sve te pesme, i te frule, i te priče, i te zdrave ljubavi, sve je to zauvek otišlo u istoriju. Sada je neki drugi Kopaonik, moderan, izgrađen. Sada je nacionalni park, to treba zaslužiti. Ali i svi atributi koji prate nacionalni park, hoteli, pivnice, kafići, kockarnice, veliki crni džipovi koji urlaju Kopaonikom, ali ta vremena su morala da dođu.
danas u jednom lepom Letnjikovcu sela Rakovac, koje su napravili sami. Ovdje livada, leti je tu zeleno cveće i ovdje se slave trojice, koje su uglavnom u šestom mjesecu. Slavi se, veseli se, spremi se, domaćina ima dovoljno i to je jedan lep događaj. Naš vodič, reci mi kako određujete domaćine? Ovdje, od kako je počela trojica se slavi, domaćini se ne određuju jer se sami javljaju. Već za ovu godinu imamo određen, ali za u narednih 5-6 godina već ima potencijal i ko će da bude domaćin. Već se sami javljaju. Imamo dosta naših ljudi koji rade u inostranstvu i koji su i ljudi koji su odseljeni odavde kao ja recimo, ali ja se vraćam. Mahom za trojicu svi dolazimo, a određeni broj ljudi iz inostranstva već planira ove godine da dođe i planira za iduću godinu. I to je već postala tradicija, što se vidi u stalom ovaj objekat koji smo sagradili. Mi smo to sedeli ovde za jednu trojicu pre par godina, dogovorili se i za 5-6 dana smo krenuli sa radom i to je niklo za nepuna 3 mjeseca objekat sagrađen. I to je uvijek jedan lep događaj. Kad je ove godine, kad su trojice, znaš li? Ove godine su, trojice su 20. juna i tu se spremamo, znači domaćin je u Švajcarskoj i on se sprema da bude, ako bude sve kako treba, da ova korona prođe, da to bude sve uredno i mi ćemo proslavljati kao svake godine do sada. I bit će to jedan lep događaj kao i uvijek? Svake godine sve lepše i lepše. Svake godine, a mi se trudimo da sve naše goste ugostimo, pozivamo i vas da dođete, znači bit ćete dragi gosti i sve goste ugošćavamo baš onako kako selu dolikuje. Pa moguće da se tada vidimo. Da će Bog. I dalje u selu Rakovcu, idemo kroz selo i evo, zaustavili smo se u Jovanovićima, u vrhu sela. Pored mene je domaćin Vojo Jovanović. Njega znamo svi, ne znam da li treba ga predstavljam, ali reću nekoliko reči. Bio u inostranstvu, radio, vratio se, nije se dugo zadržao, sada je ovde, sa svojim suprugom, sa sinom, sa troje unučeti, ali on dole u gradu, u opštinskom mjestu poznat, jer je bio godinama politički jako aktivan. Jesam sve dobro rekao? Ajde malo o politici. Bio si odbornik za ovaj kraj. Šta si još bio u Skupštini opštine? Pa bio sam, prvo moram da počnem od početka. Ajde. Bio sam 5 mandata delegat mjesne zajednice za selo Rakovac u Jošaničkoj banji. Onda izabran sam, kad je bilo počeo ovaj višestranački sistem u Srbiji, izabran sam za opštinskog odbornika za selo Rakovac i Drenje. Drenje pripada Rakovcu. 2 mandata sam bio opštinski odbornik i za Rakovac i za Crnu Glavu, za ceo gornji kraj. Posle je povećani broj odbornika, tako da i Crna Glava i na moj zahtev, jer je to veliko područje gdje su trebalo da budu 2 odbornika. Tako i bilo. 5 mandata sam bio opštinski odbornik. Ovdje nije bilo, kad sam ja izabran za odbornika, nije bilo puta, tu nije moglo da se izađe ni sa zapregom, ni sa traktorom, ništa nije moglo.
i ja sam skupio ovde jedan zbor građana, predložio sam ili da radimo put, ili da se svi iselimo, mora da se bega kut, ko zna i može. Ljudi su, veći deo ljudi je prihvatilo, doveo sam ovde opštinsko rukovodstvo, dogovor je bio gore na putu, pešački je moralo od mosta 3,5 km da se izađe ovde po veoma velikom blatu i lošem putu. Puta nije ne bilo, nego obično po velike jeruge. Tu smo postigli dogovor da se radi put. I ja sam tražio od ljudi ko je za to, manji deo ljudi je pristalo. Smatrali su i ja sam i rekao, ako mene slušate, to je bilo ovde na putu gore, ja se zaklinjem da ću uraditi asfalt ovde. Ako to ne uradim, ovde sam najtanji. I odmah sam sutradan doveo projekanta iz Kraljeva, koga je opština naručila. Uradili smo projekat za asfalt. Posle 7 dana započeli su radovi, veoma temeljito, nasipanje, sve je rađeno po projektima. Imali smo projekat. Posle toga moje je bilo, opština je zahtevala da se to naspe dobro, da bude nasipano valjak, ali ja nisam odustajao bez asfalta. Jer je asfalt završni kao kuća kad se napravi da se stavi krov, to je kod, na putu asfalt. I hvala Bogu, ono što sam ljudima obećao, to sam i uspeo i još smo nešto više uradili. Urađeno i po zaseocima. Malo domaćinstva ima sad u Rakovcu da nema asfalta pred kuću. I ja sam ponosan za to sve što sam uradio, ali imao sam neke osobine što nikad nisam bio zadovoljan ono što uradim. Uvek može više. Na svakom poslu čovjek treba ono što uradi da traži više, da ne bude nikad zadovoljan. I prema tome uspio sam, imamo još neke stvari da se odradi. Posle toga i mora da pohvalim lokalnu samoupravu da su ne uvek dobro pomogli. Podržali su svaku akciju. Pomagano je, nemereno, uvek je davano. Ako trebalo 3 dinara, dato 4, 5, možda i više. I mora da kažem da se zahvalim Milanu Kolašincu, to je bio direktor Bevenika, posle toga radio u Mercy Corpsu u Novom Pazaru. I sad je tamo, dobro? On me je jako pomogao, kad smo radili, on je bio Bevenike, izvodio radove kod nas. I on me pomogao, te smo deonicu puta 850 metara uradili preko Mercy Corpsa bez učešća. Veliku zahvalnost njemu i on šaljem za to. Prema tome, situacija je prema selu uvek bila malo pološa. Pološe je bilo. I mi smo morali, 65. godine smo vodili struju. Moralo je učešće, moralo da se radi. Dokle to u gradu nema, sve se to obezbedi. Za put je sve moralo da se radi učešće, da se daje učešće. Neko će da da, neko neće. Bilo i zamerke sa ljudima. Ima i ovde ljudi koji nisu učestvovali ništa, ima koji su dali velike pare. A koriste struju kao i oni su dali pare. Apsolutno. Pa tako je to svuda. I put isto. I šta biva, ja sam bio odbornik do 2008. godine. Čak, moram te zaustaviti. Koliko ja znam, bio si i u veću opštinskoj. Bio sam jedan mandat, ne znam, 3 godine u veću isto. E sad pazi, kako objašnjavaš, to si fino ispričao, da sad ovaj kraj nema odbornika, je li tačno to? Jeste. Mi od 2008. godine, ako sam ja završio 5. mandat, mi nemamo odbornika. Sistem izbora koji je uvela Demokratska stranka, Vojislav Koštunica mislim da je bio premijer, proporcionalne izbore. Biraju se partije, ne biraju se ljudi. To je veoma loš sistem izbora. Taj će sistem izbora da ubrza propadanja sela, doće do veće imigracije stanovništva seoskog, jer nemamo, mi nismo zastupljeni. Niko u Raški ne zna sad za nas da mi postojimo ovde. Kad sam ja bio, ja nisam ni jednu skupštinu propustio da ne učestvujem. Bilo šta, ja sam ustajao i sve što je moglo, ja sam za moj Rakovac uradio i za mesnu zajednicu Jošeničku Banju i celu mesnu opštinu. Svaki odbornik gde je tražio da mu se nešto uradi i moju podršku. Posle njega ja sam ustajao i da se podrži svaki, jer sam svaki put smatrao svojim putem. Jer tu isto ljudi žive i treba svakoga pomoći. I ja mislim da je opština Raška dosta uradila na nivou lokalnih puteva. Samo tu postoji jedna neodgovornost. Ono što se uradi,
To se ne čuva i ne poštuje. Svaki put koji su radi, taj put, kilometar asfalta sa lokalnog puta, on košta negdje 50-60.000 evra. Ako se on ne zaštiti sa obraćenim znakom, ti će putovi kratkog veka da budu. To i kod nas se dešava. Ja sam stavljao dole znak i sudio sam se sa ljudima na osnovu toga. Onaj dođe sa kamionem samo da više natovari, da uvati veću turu, a nažalost što će puta... I natovari 20 tona i asfalt puca. Da, i asfalt puca. E, to je nemarost, to treba opština da odgovara za to. Opština snosi odgovornost. Da se postavi znak, da saobraćajna policija bude da kazni jednog čoveka samo, dosta bi bilo, to bi se obustavilo. A reci mi, Vojo, ovo što si pričao, pričao si iskreno. A da ti ja iskreno kažem, meni je to bilo poznato. Tvoja aktivnost, ti si fajter, napadač da se radi. Kažeš nikad je, jel imaš volju i dalje tako da guraš da radiš, recimo, kad bi mogli. Pa znaš šta, imao bi volju, ali treba podrška građana da bude. Ja, mi nemamo odbornika sad uopšte, ne, nažalost. Nažalost mi nemamo odbornika. A zašto? Nama svima, jel, kada su izbori? Svaka izborna jedinica treba da se održi zbor građana. Da dođu predstavnici opštine. Sad, nažalost, to se samo završava u mesnoj zajednici. Sada selo Veljković imaju dva opštinska odbornika. Rakovac i Crna Glava nemaju odbornike. A zašto? Da li je to u redu? Nije u redu. Nije u redu. Nije u redu. A dobro, reci ti meni, taj asfalt koji sad imate, vidim, je li on možda došao kasno kad je mnogo ljudi otišlo ili kako? Pa jeste. Jeste, sve je u svemu smo kasni. Mi smo počeli sa asfaltom 92. 3. godine. Kada smo počeli da radimo asfalt, u tom momentu su stigle sankcije Saveta bezbednosti našoj zemlji. 50% su poskupili radovi u momentu. Pa su to je došlo skuplje, pa je posle 99. zakačio agresija NATO pakta na našu zemlju. I tad smo trebali, ali smo u 99. godine uradili 700 metara puta posle bombardovanja. A recimo, mi sad imamo namjeru da odemo gore i do Crne Glave, gde je stvarno pasivno i daleko. Pa i Đorđević i tako dalje. Ova sela pod Kopaonikom, kako ih vidiš za 20-30 godina, 30 godina, kako ih vidiš, šta će biti sa njima? Po tvome. Pa moje mišljenje da bi država morala da donese politiku prema selu. Posebno po brdsko-planinsko područje. Ja cenim rad i hvala Bogu ponosan što imamo takvog predsjednika što je kao Aleksandar Vučić. Srbija takvog predsjednika nije imala u postojanju od kako postoji. On je, koliko ja mogu da pratim i da vidim, da je on veoma priznat i od viših sila, ali nažalost mi smo narod takav da ima ljudi koji rade protiv njega, koji rade protiv Vučića, oni rade protiv sebe, protiv države, protiv svi u nas. Vojo, ti si stari političar, uspešan. I svaka vlast ima opoziciju. Apsolutno. Od uvek. Od Miloša Obrenovića pa reda. Apsolutno. Ako želi da neko ostane na selu, da se živi, a posebno brdsko-planinsko područje, ne treba da bude isti dečji dodatak ovde i u Beogradu i u Kragujevcu. Dete koje se sad rodi, predsjednik Vučić mu dao valjda 8.000 ili 10 dečji dodatak. Drugo dete 12.000, treće dete 18.000. Moja snaja i sin na troje dece sad ima u 9.000 dodatak ovde. Naša je kuća negde na 1050 metara nadmorske visine. Dalje u redu? Nije u redu. To mora da se menja. Tu mora da se daju pare za na te dece. Mi 40-50 hiljada više umre nego što se rodi. Žalosno je. Toliko i ode preko granice. Treba te ljude da vraćamo, da se radi ovde, da se radi. I protiv sam da se radi sve u Beogradu i od Beograda. Sad će da se uloži 5 milijarde evra za metro u Beogradu. Nisam protiv toga. Ali bi te 5 milijarde da se uloži u 50 ili 100 opština u južni deo Srbije, da se urade fabrike, da ljudi žive. Navešću primer, Raška je progutala mnogo podkopavnička sela. Ali opasno sad je najgore vreme da Beograd ne proguta Rašku. To je opasno.
Bojo Jovanović, drugi put pričam priču o njemu. Ovo što je pričao, rezonski veoma. Neko će reći, Vojo je uvijek bio oštar, preoštar. Ne, Vojo je samo iskren. Hvala ti. Zadnjih decenija selo Crna Glava, gdje smo sada, nekako je bila merna jedinica zabiti, pasive, dalekog sela od centra. Drugčije smo je zamišljali. Sad kad smo ovdje, vidimo da to nije tako. Ima put. Evo u ovom domaćinstvu, koje je lepo, vidimo namještaj modern, kao u lepom gradu, lepo smo dočekani, vidite i sofru i tako dalje. A počet ćemo priču sa Učom, zovu ga Učo, nije slučajno jer je bio učitelj dok je bilo škole. Mikica iz Milija, pravo ime, Maksimović. E, Učo, jel ti draže da se obraćam sa Učo ili sa Mikice? Kako to iz Milija zovu? Sa Mikica, Učo, to je stečeno, ovo mi je rođeno. Dobro, dobro. Ajmo dok si bio učitelj, ti si bio dok je škola bila. Jeste. Dobro, sad ovako, obično učitelj u seoskom kraju, u selu, morao bi da zna nešto o istorijatu sela. Ovdje postoji legenda, zašto Crna Glava? Pa ja nešto o njoj malo i znam, ali neka čuju i naši gledalci. Kako ide ta legenda? Pa baš tačno sve ne znam, ali znam kako sam čuo da je selo bilo dole naseljeno 1300 neke godine, dole bliže banje gdje su dolovi mečkari zaselci i za vrijeme Turaka su priča se su bili nekog Turčina i taj čovjek pobegao ovdje na dva, tri domaćinstva je došlo ovdje. Jedni se zvali Jelenkovići, Dišići, još ne mogu se setim, to pričali i stari kako se zvala treća kuća. Tri kuće sam imalo. Posle toga se od Jelenkovića su nastali Vukosavljevići i ovi Josčevići, ovaj deo ovamo, a od Dišića nastali Dišići Maksimovići. Maksimovići su nastali od došao neki iz Vlajkovaca na Mirazaca na glavu i zadržao prezime u Dišice, zadržao prezime, pa mi potičemo Maksimovići od tog Vlajke. Nas je nema mnogo, jedno 6-7 porodica u celoj banji, tu što ima Maksimović. I dolazili su, pričali su da su dolazili Turci ovdje, tražili tog čoveka, našli su kuću, rekao isto, vidjeli ženu da kuva, sprema, hranu, rekli isto grne, ista baba, ali različito slavi. Tada su promijenili slavu, slavili su slavu Svetu Anu, pa dole dok su bili, pa su preuzeli slavu Svetoga Aranđela da ih ne bi prepoznao.
I ovaj, dan danas Cetuanu prikađujem ono normalno, seća se kolač, pije se u slavu, a glavna nije slava se tiranđa, krasna slava. I Joakima Janu slavimo kao mala slava, je bila katpuća Cetana, i ovaj slav, isto slavili se i dan danas slavimo se togijacima kao manju slavu. Dobro, ovaj deo što si ispričao, možda i nije legenda, možda je sve tačno. Isto. Ajde malo ono što je prava legenda, car Lazar, crna glava, ovo ono. Ispričaj nam to. To se priča, ali rekao sam vam da to ne ide jedno sa drugim, sa godinama. Dobro. Legende su uglavnom neproverene, nije tačno. Ispričaj. Priča se kad su pošli boj na Kosovo i kad je bilo Raški pitao, car Lazar imao koje crne glave, rekli, i zlatne glave, zvala se kao zlatna glava. Rekli, nema niko, kaže, da Bog da se crnila, zvala se crna glava, i od ta su nazvali kao crna glava. E, to je prava legenda. To se pričalo, sad dalje to istina da li nije, ne znam. Dobro, ti si dugo ovde, znamo se mi. Ima li perspektivu današnja crna glava i kakvu? Ima perspektivu, današnja crna glava ima perspektivu, pošto smo mi ovde na jednom delu Kopaonika koji je najlepši. On gore kad se ide prema Kopaoniku, ovaj deo, naš deo zna Radiša, to je izuzetno lep prostor. I to kad bi se iskoristila, potrebno je da se spoji banja asfaltom preko Crne glave. Ovde bi malo se radi od Klupaca 12 km asfalta do asfalta što ide iz Brusa na Kopavi. To je ništa za državu da uradi, opština naša je slaba, to ne može da uradi. Oni su upoznati s tem i rade na tome da bi nekog aktivirali iz ministarstva, iz Republike, da bi to uradilo. Kad bi se to uradilo, ovde bi bilo izuzetno živo, pošto ovde ima zemljište jako plodno, ima veliko, svi imamo po 20 nešto hektara zemlje, to bi se zaista radilo, selo bi oživjelo, ali ovako neku perspektivu nema ko se to ne radi. A dobro, jesu li ove maline, vidim ima ih dosta, jesu one perspektiva? Jesu, jesu, maline su perspektive i ovde ima otprilike oko 50 tona malina se naberu toku jedne sezone. Dobro, sad možda neke manje više, ali uglavnom ima dosta malina. Leti ima ovde oko 50 ljudi što proizvođača, što sad ne žive tu zimi, ali uglavnom preko leta su svi tu. I ovaj, u proseku ima od 2 tone, 3, i neko ima više, neko manje, ali u proseku uglavnom oko 50 tona sigurno ima malina. A dobro, ti znaš i starije ljude kojih više nema. Sad ima neki 10 domaćinstava. Koliko je imalo nekad ovde? To bilo veliko selo? Jeste. Selo je imalo oko 50 domaćinstava, 50 maksimalno, imalo najviše. A imalo je negde kod 250-300 stanovnika. U proseku su svi imali, bravili su uglavnom stočarstvo i poljoprivredno. Sadili su krompire, ovaj, a imali su u proseku po 5-6 krava, ovaca. Bilo jako bogato selo dok je radila zadruga Ibarsko, Ibaru. A koliko sada ima krava u Crnoj glavi? Ima 2 krave u celom selu. I možda ima ovaca 50, 100, plapovolno. Dobro, to sam rekao bukvalno, ovako ne znam, ali oko 50. Tako to ide, tako to ide. A dobro se vi držite kako se daleko od centara. Pa dobro, uglavnom, sad su svi motorizovani, imamo kola putni, radi uopšte zadovoljni. Smo se nekad smo goć nešto tražili, izašli smo na susret, zimni se čisti sneg i tako, malte ne, za 15 minuta u banji. Evo, ti si sa nama pošao, tvoja kuća tu dole, u domaćinstvo, tvoj komšiluk, Miloša, kako prezime? Vukosavljević. Dobro, Miloše Vukosavljeviću, ono, saznao sam da si ti povratnik. Ajde malo ispričaj, kako si otišao, gde si bio i kako si se vratio? Pa ja sam ovaj 73. sam završio ovde osmogodišnju školu i onda sam se otisnuo u Beograd, sam završio poljoprivrednu. Tamo sam ovaj radio negde do 87. godine u PKB-u. Posle me put naveo, promenio sam profesiju, ovaj, pa sam prešao u vozača. Isto sam se zaposlio u PKB-u u Frikomu, onda sam otišao na teren u Guči, sam bio tamo 10 godina, pa sam, onda se centar prebacio u Čačak, tako da dole, i onda u vreme onog 99, ratno stanje kad je bilo, u celoj našoj Jugoslaviji, u rasturanju, ovaj, firma nije radila jednostavno i čovjek je morao da se snalazi da bi opstao. Pa sam onda radio kod, vozio sam kod privatnika, pa sam imao pek da sam polomio bio nogu, sve je to išlo nekim tokom dugojačim i onda vremenom sam se vratio u Jošaničku banju, roditelji mi su tu uživeli,
Dole sam bio jedno 5 godina i vidio sam da dole nema perspektive i onda smo je suprug odlučili da se vratimo ovde. Tu gde sam rođen. Dobro, a to ispada skoro uvek prinudno. A da li si dobrovoljno razmišljao kad si bio povučen po Beogradu, a ja ću jednog dana se vratim gde sam nastao? Da li ti je dolazilo u misli? Da, dolazilo mi i vezan sam ovde i nije mi ni žao što sam se vratio. To je lepo. Miloše, pomenuo si svoju suprugu Vesnu Kosadinović, ona je sa nama, evo, dočekala na domaćinski, za te njegove puteve, Božije puteve, svi putevi su Božiji, jesi ga svuda pratila? Jesam, svuda. Gde god je išao, bila sam i ja s njim, nisam mogla baš stalno kad su deca bila mala, ali uglavnom. Pomenuo si decu, koliko imate dece i gdje su? Imam dve ćerke, jedna mi je udata u Raški, a jedna je umička Aravda. Imam 3 unuka i jednu unuku. Da su živi, zavi lepo. Sad si ovde. I si u nekom momentu kad vidiš ove velike snegove, vetrove, mećavu, te neki put dođe da se pokaješ da si ovde ne. Ponovo. Ne, ne. Svaka čast. Ne. Ja volim Crnoglavu, volila sam je uvek. Sad i da odem u Beograd, mada imam samo dve bratanice tamo, ne bi volila da živim. Ne. Ne, volim Crnu Glavu, zavolala sam je i pre, nekako me vuklo ovde, nije mi teško. Sada mi neko kaže u banju, ja ne bi otišla. Pa da, bila si dole. Ne, ovde mi je lepo. Radimo, imamo svoju baštu, imamo svoje imanje, imamo svoje maline. Sve svoje. Znači, bašta, povrće, maline, to se otima od planine, ono što se može da bi čovjek živao. Sve što nam treba za domaćinstvo imamo. Jedino je to tu stoku što ne možemo, pošto već dok su stari svekar i svekrava bili, to je sve već propalo bilo. I štala, i gore je bila za ovce, kako se to zvalo, košara. Da je to bio ilo, iole malo, u nekom dobrom stanju, možda bi mi držali. A kad ste vi vratili, u kakvom stanju sve te građevine bile? Sve je bilo u lošem stanju. Sve je bilo do rušenja, znači krov, zidovi, i mi smo nekako malo skupili, te smo malo uradili, nije imalo kupatila, mislim, 21. vek, da nema u Crnoj Glavi, nije bilo 3 kupatila. Mislim, to je meni bilo malo čudno. E, onda smo krenuli mi tako to da sredimo malo. Prvo smo počeli od kupatila, pošto to je najosnovnije. Onda malo zatezali jedno po jedno, onom trebalo mnogo. Tako, eto, sredili smo prilično, mada ima još dosta tu. Ćerke dolaze? Dolaze. Lepo. Dolaze, mada su blizu. Ja odem ponekad, kad mogu. Od naših dobrih domaćina čuo sam i nekoliko dobrih stvari, a najviše je dopala jedna koju Učo izgovori. Crna Glava nekad velika i čuvena, sada proređena, da mnogi koji su otišli pre ili kasnije u Vrnjačku Banju, u Kraljevo, u razna mesta u Srbiji, pomišljaju i govore da bi se vratili. E, to je to. To je najznačajnije. Na kraju, mi ćemo kao i drugima da se najlepše zahvalimo na dočeku, na ljubaznosti i jednog dana vidjet ćemo se još boljim vremenima. Hvala vam mnogo. Daj Bože. Hvala i vam. Thank you.
početak meseca februara, a mi sedimo ispred kuće jednog domaćina i radimo priču na polju, što se retko događa. Barem u ovom kraju i svuda. Još nije ni pola zime po nekom hrišćanskom prazniku. Selo Rakovac, znano, čuveno, zaseok Dubovci gdje smo sada i mi smo pred kućom dva Dubovca. Mlađeg i starijeg. Razlika je 35 godina, možda i koja godine više. Ajde prvo da predstavimo starijeg domaćina, ime, prezime, nadimak i sve. Ajmo. Dubovac Ljubosav, zvani Buja. Odakle ti taj nadimak? Ovde moji kolege od mladih godina, od detinjstva, to su mi ime. Tako. Dobro, da li iz bolenja, da li iz mržnje, nije neko grubo ime i tako najviše, najviše tome, po tome znaju svi. Ti si odavde, ali si veliki deo života proveo daleko. Aj malo o tome. Proveo sam u inostranstvu, u tuđini, najviše od ovih godina što kod mene postoje. U inostranstvu nužda me je naterala, sirotina i nemaština i eto, ljudi se pustili mahom. Pa i ja sam pokušao i to sam tako to. Dobro, u te zapadne zemlje gde si ti bio, otišao se, nisi znao jezik, siromašan, nije bilo lako u početku. No, uopšte, apsolutno teško, ali kako se svi snalazili, tako sam našao malo društva, tako s društva se snalazio, ali većinom u to vreme sam najviše bio sam, između strancima i drugima, da sam malo naši ljudi mi značili, tako je bilo, moj tako je to mesto bilo, gde tako moralo da bude. Hoćeš da kažeš, nije bilo lako? Nije bilo lako, nikada mogu da kažem kad je tako bilo. Pazi, prolazili dani, prolazili mjeseci, godine prolazile, ti si daleko. U mislima bio ti je Rakovac i tvoj kraj. Obavezno, uvek sam voleo da čujem naše Rakovce, ljudi iz našeg Rakovca, da se sretnem i tamo. I emisije koje su bile, ono, emisije večera zajedno, uvek sam se tim služio i pozdravljao Rakovac. O, i tako to, i tu sam se s tim zabavljio, tu sam malo lakše mi to bilo sve. Naravno. I tako to. A od tog rintanja, da kažem, da se tako izrazim, velikog rintanja tamo, ti si štedeo, imao si motiv da se gradiš kuću. To si ti uradio i šta sad? Ispričaj mi. Pa šta sam, imao sam motiv, taj to me želja bila i to sam postigao da to može da bude i bilo je to, ali to je sve bilo zbog sadašnjeg vremena koje se izmenilo i kad pogledam neke stvari... Gde si napravio kuću? Pravio sam kuću u Aleksandrovcu. Župskom Aleksandrovcu, tako sam to računao da je to... Da je to jedan dobar potez, kao što su svi naši tamo se nalazili, pa sam i ja za mojima ljudima tamo odlazio i tamo trpežom, oskudaci, opet nezadovoljstvom su bili familija, da živi život pravi, da to što smo to teželi da to napravimo. E sad u toj kući ko ima? Niko ne u toj kući, ta je kuća. Eto, samo zatvorena i... Ja sam računao tu kuću dok sam pravio, da će to da treba i kuća je raskošna, tako da imam dva sina, da to je dovoljno za nas, a za mene nisam računao. A gde su oni? Jedan je u Švajcarskoj. Očevim putem, znači. Očevim putom i tamo su i porodično. Imam u Švajcarskoj sina, on ima dva unuka i snaja i sin, oni su tamo, znači. A dok drugi sin u Beogradu. Isto sam, ima svoju kuću tamo i to je teško bilo. Niko ne stavlja na račun. Kuća je u Aleksandrovcu, kao što sam rekao, ta je već zapostavljena i šta ću, ja ne mogu da živim. Otvara vrata neko nije? Ne, niko ima povremeno, jedan što malo taj garten malo kosi, tako to je travnjak, inače i tu tad. I da je otvorio, da je proveći. Mesečno možda. Mesečno, možda i to plaćamo 400-500 franaka, sin plaća, da ipak da to postoji još, računa se da će nekad neko da se vrati u to. Ljudi idu za boljim životom, za boljim standardom. Pa, ja a da li je moglo
da se ovdje živi lepo, da je to da nije izgrađeno, da je napravljeno, da su putevi napravljeni davno, kad ste bio mlad, možda bi svi bili ovdje. Ne bi. Ne bi, a? Ne bi, nije imalo šanse. Bilo je to. Mi smo, kao što sam rekao, siromašna familija, što je računatora nije, zemlje je bilo na prvom mestu. Mi nemamo tu zemlju kvalitetnu, niti količine, da bi mogle dve, tri, znači računajući mene, tri porodice, da živo te poljoprivrede. I tako da je, da se s te strane najviše i razbežalo. Došao sam ovdje, ja sam računao na sebe, znam gdje sam bio, ako me Bog dovede tu, računao sam uvek da gdje god sinovi bude živjeli, pomoću ih i sagradit ćemo što treba, a ja sam došao i računao da ću da skapam, kako to, da ću da skapam ovdje u Rakovcu. A nisam nikad mogao da zamišljati gdje sam radio, u kakvim mjestima, pasovnim mjestima. Najviše sam bio u šumski radnik i u Francuskoj i u Švajcarskoj. Mene su helikopteri spuštali u prašume da nije imalo prilaza nigdje, niti sam ja tad mogao da sanjam da ću ja da izađem ujutru. Pusti me helikopter, dan ceo rad, uveče dođe, uzme me. Pusti. Tamo i ja tu lepo. Ustani i sutra dan novi život, novi posao i tako da. A ovo što kažeš ti, ovako malo, originalno, došao sam da bi skapao. Da li će tako i da bude? Pa, sigurno, nego. Pa ja sam se spremio, šta će više da čekam, da se selim. Nikad, ne daj Bože, tu mi zgodno. Evo ko što vidite i to sve. A i većinom, i ljudi se vraćaju baš na to. To ima društvo, malo sad će se izgledati, društvo će se malo pojača. Bar moje generacije, pa joj imam mladina. Nisam te pitao, Buja. Imaš li suprugu, imaš li ženu? Imam ženu, žena mi je u bolnici momentalno. Nije dobro nešto. Nije dobro, ima neku asmu. A inače... Biće bolje. Inače sami smo djeca. Je bila tamo s tobom na zapadu ili nije? Sama sam bio, 23. Ona ovdje sama, ti tamo sam. Ona tu sama sa djecom i ona održavala domaćinstvo, stoku držala, krave, volove, konja. Sve smo to imali i ona sa djecu dok nisu se... A kad si se vratio, vidim ti si neki bistar čovjek. Ti si znao da je njena uloga bila uloga presudna, sve očuvala. Jesi u zahvalan bio za to? Jesi bio dobar? Ma nisam, mogu da priznajem. Kako sad da kažem ja to, a čovjek zna i taj. Nisam bio skroman, mora da priznajem, da se to uvede i drugi poslanika pričaju svoje. Prvo, nisam bio zadovoljan od roditelja i to me je mnogo razočarenje. Imao sam i ja i žena i nismo imali zadovoljstvo nikako. Nekako su nas odvajali na stranu. Moja žena bila ogromni radnik i danas je i sve te stvari, zato je sad i ovo što sad pričam da je već obolela od nečeg, to je neke, sigurno neke nevolje. I zato, ali vezani smo za roditelje, bili braće, više nemam, tako da sam čekao i ja neko i trpeo i preživljavao sve, a ona od mene, i tako da... Bujam. Roditelji otišli. Dobre, lepo tebe što na kraju... Priznao se istinu, ona je, ne. Njena uloga je bila jaka. Ne, sad mi pričamo. Ona je bila mlada žena, ovdje, domaćinstvo, stoka, pomenuo se i konja, pa ona je bila mučenica. Kosila je pored muškarca, ona sve moje livade, dok ja dođem u avgustu negdje, ona sve kosidbu završila i sve ručno i sa decom to, i podenula sena, i gledala stoku, svu što smo imali. I tako da je sve to, ništa nije propalo. I mlada bez muža. I bez muža. I nema ga, nije ga imala i nema ga ni sad. Nisam bio nikakva kukavica. Voleo sam da podijelim ljudima i da pomognem. Dok sam držao golove, tad smo se služili teme. Obavezno sam voleo da zapitam čovjeka, treba li ti nešto faliti? Ili sam posle se mučili i mnogi kao i ja i još i više. Ja sam volio da pomognem, da dam ljudima, kupuju ljudi i manje kupuju. Pitao sam, uvek sam pitao, volio da pitan čovjek, treba li ti pare? I tako sam... Alao ti vera, svaka ti čas. To sam... Eto, volio sam ljudima jednostavno, pa da li će mi neko to... Ima raznik, neko zna, neko će, nešto, Bog će u tome. I tako je to. Na drugoj strani stola, njegov... 40 godina mlađi rođak, kako beše? Radoje Dubovac. On je
ostao ovde. Mlad, tu je supruga, to su dva sičića kao lutke. Ti si ostao ovde, ti si izo, nisi tražio daleke puteve. Da si bio u pravu, ja mislim da jesi. Pa, možda jesam. Kako sad ti ne radiš u preduzeću, ili tako? Ne, poljoprivred. A vidim lepa kuća, vidim auto, džip, vidim sve sređeno, znači može se ovde, ko hoće da radi, ili tako? Pa, ko hoće da radi, može da zaradi i lepo da živi. Kako ti, recimo, zarađuješ? Pa, poljoprivredu imam puno malina, radim privatno keramiku, pločice i tako. Klinci rastu? Klinci rastu, sad ješ malo u školu. A dobro, škola je ovde zatvorena, kao i u Crnoj Glavi. Ti si išao u školu ovde, u ovu školu, ili tako? Ovde, u Drenje, do četvrtog razreda. Da, da, da. Posle u Jošinčku banju. A odavde do, pogotovo iz Crne Glave, daleko je banja, jer njih vozi neko? Pa sada vozi, kad sam ja išao, nije. Nije, naravno. Sada ima, opština obezbedila kombi tu, skoro do kuće dovozi, obezbeđen prevoz za decu i... Tako. Dobro, ti ovaj, već sam rekao, ovo to mi snimili, slikali, ovo si stekao, što bi rekli, sa tvojih 20 prstiju. Baš tako, ja i... Sa 10. Ja i supruga zajedno. Evo, pominje suprugu, ona je, koliko znam, rođena u Aleksandrovcu, ili tako? Jeste. Koga tamo imaš sada? Imam dva brata i majke. Odeš samo? Uidem. Ode. Ovde... Evo, čula si našu priču, to je to što on kaže, je li tako? Da. Otima se od ovih brda što se može i stekli ste fino, ima sve me lepo. Evo, mi su te već predstavili, a sad su na tvom krilu dva tvoja sečića, dve lutke. Ali malo njihova imena i koliko imaju godina i tako. Stariji sin Strahinja Dubovac ima 5,5 godina. A on? David. Koliko on? Dve. Kako njih dva sarađuju? Kako, kada? Dobro, kako? Dobro, dobro. Super je. Dobro, a ponekad se počupaju, ne bi bilo bez toga, ne može. A, deca. Dobro. I koliko vidim, suprug mlad, radan, vredan, sinovi lepi, pametni, ti si tu. Ti si ovde, mogu da kažem, srećna. Može se kaže. Srećna sam. Odlično, odlično. Muž mi je dobar, deca rastu, što da ne budem sretan. Ja sam Bradiša Jovanović, rođen sam ovde u Rakovcu, davne 67. godine. Osnovnu školu sam završio ovde u Rakovcu, 4 razreda, 4 Jošinčke banje, a onda srednju u Aleksandrovcu, gde sam došao na posao u policiju. Radio sam do kraja, do oktobra, sad sam u penziju zasluženu. Do ovog zadnjeg oktobra, sad? Da, do pre 3 meseca sam radio. Sad sam mlad penzioner i ja sam tu sad malte ne svakodnevno skoro. Ali tu sam sad ovim zimskim danima, dođem ako se komšijama popričam, pozdravaram, popijemo po jednu domaću šljivovicu i uglavnom moje srce je ovde u Rakovcu. Znači, odlično. Tu sam i tu ostajemo do dalje. Slušaj, rekao si davna 67. nije bila na mnogo davno, ovaj, i kad ti čovjek pogleda, još ne liči se penzionera. Želim da je koristiš još koliko si radi. Hvala puno. Hvala. Potrudit ćemo se, samo zdravlje ako služi. Ja. Za koji trenutak mi iz Rakovca idemo dalje, penjemo se prema Banjskom Kopaoniku. Odavde odlazimo zadovoljni sa pričom, mi smo lepo dočekani, ugošćeni, i kažem, u Brdovito Rakovcu lepo smo počeli priču i odlazimo zadovoljni. Hvala vam, ljudi. Hvala i vama. Thank you.
Selo Rakovac je veliko i prostrano selo. Mi smo sada u njegovom zaseoku Drenja u porodici Bekčić. I danas smo posebno zadovoljni jer pored mene sede tri generacije. Oni, njihov sin Snaja i njihove tri unuke. To ne samo u okolini Banje, to je retko naći u državi Srbiji. I zbog toga smo posebno zadovoljni. Prvo ćemo da popričamo sa domaćinom mlađim koji sve ovo vuče i radi i nosi. Prvo da se zahvalim što ste došli u naš kraj, u naše selo Drenje. Ja sam Milinko Bekčić, koji sam ostao da živim sa otcom, majkom, ženom i troje dece. Što kažem da radim u šumi, teške poslove radim. Imam dve sestre koje su udate. Ja sam prinuđen bio da ostane sa roditeljima, jer nisu imali drugog izbora za život. Nisi htio da ih ostane? Nisam htio da ostane roditelje. Imao sam ponude da idem i za poslo za Beograd i svuda sam imao, ali ja nisam htio da ostane roditelje, ostao sam da živim tu. Potom sam počeo da radim od sedmog razda po šumi. Seču, sa volovima sam vuko trupce. Pa sam polagačko išao, da napredujem pomalo, pomalo. Pa sam, uzimao sam drugi par volova sa vuko, izvlačio građu. Pa sam posebno polagačko došao do prvog traktora koji sam kupio i šume. Pa vidite sami ovde, radio sam, krenuo sam malo da stvaram i ostao sam na selu. Potom sam kupio još drugi traktor, pa sam išao malo, vidite sami, gradio sam i kuću, jednu, drugu, štala je tu, garaže, jer nisam išao na drugu stranu. Što se kaže, mora da budemo zadovoljni, opet radimo poljoprivrede što imamo, radimo to šume, od toga živimo, drugog izbora nema. Otac mi penziju nema, majka je malo poljoprivredne, ja što zaradim, izvodim decu i plaćam dažbine i to što mora. Stariju ćerku školu ješ već na strani? Jeste, prva godina srednje Kraljevu, saobraćena škola, mala šesti razred Ljočke Banje, treća godina, a hvala Bogu i četvrta na putu. Hvala Bogu. Nadamo se, što kažu, no, da bude sve naposleno i kako treba. Evo, stali smo ovde da živimo, ali malo nas mučio i prilaz do kuće, tih 240-50 metara koji mi je obećavano za taj put da se uradi. Ja sam taj put radio dva puta, dosta sam iz svojih sestava. Tražio sam malo pomoći, toga nije slabo bilo. Sad sam od 2016. godine, obećavali sam taj put uraditi, ja sam sve bile pre nekoliko meseci dolazili, gledali su, ubacili su neki plan, šta će bi, ja se nadam da će to naš predsjednik da pokrene što brže i da bude, ali šta će biti, ne znam. Ja neku baš imam nadu, a i ne znam šta kažem. I gledam se, evo, malo je problem sa struju. Zato što imam mašine, imam malo nešto da se bari, slaba je struja, aparatom ne mogu da radim skoro ništa kad pogledam. Malo ujutru do nekog vremena posle podne nema šanse. A jesi tražio se to pojavljati? Išao sam i pisali smo prošle godine, smo pisali isto, celo selo smo skupili potpise, predali smo tamo predsjedniku mjesta zajednice, on je to uputio distribuciju, distribucija došla u Žinu, ponio smo krčili liniju, ja sam dva dana platio po dva radnika, koji smo krčili liniju traktorom, moj sam išao i pomerao stable, to smo se radili. I opet ta struja slaba. Sad je šta i kako, do čega, ja to ne znam. A ti za sada sve to vučeš, sve to stižeš. Da nemaš volju, kad ti nije zadovoljstvo, ne bi tako bilo. Pa imam zadovoljstvo, imam volju za rad. Jer od malog deteta sam ostao na selu da živim i volim da radim. Evo put koji sneg kad udari, ja taj put čistim, ne čisti niko drugi osim mene. Tu liniju smo održavao prošle godine, sve je pročišćena linija. Nema niko drveće da zade da do te struje dođe, te žice da polomi nešto. Ali sad je to problem da uvijek. Jel, volio, ostao sam na selu i volim da živim ovde. Ja sam rođen kod Bačije, kod sela Đorđević. Nisam ovde rođen. Stara nije kuća bila gore, na vrh sela. Pa smo prešli ovde, ništa nismo imali, a sve smo sa radom i trudom i šume uz pomoć mojih roditelja stvorili. A koliko ti je trebalo godina da ovo stvoriš, a sada imaš? Pa vidite kako, sam bio u vojski, sam bio 91-92 godina. Bio sam i po tem teškim situacijama vojski. Zakačili su mi ratovi, dva rata. Prvo u Hrvatskoj, pa na Kosovu. Bio sam ovu kuću, što sad vidite da sedimo iz ove kuće, ja sam bio 4. decembra udario ploču, drugu ploču na kuću, otišao sam u vojsku u martu. I tako, kada došao iz vojske, nije se imalo para, nije se imalo ništa. Krenuo sam po šumi isto, terao sam te radio, pa sam krenuo udario, pokrio kuću, pa sam pravio štalu, pa pravio sve polako, sve uz pomoć od dite. Oženio sam se, stvarao porodicu i tako stao život i volimo da živimo ovde i idemo dalje.
sve je to lepo. A sad ću te zamolim da malo predstaviš tvoje roditelje. Ko su? Imena i tako dalje. Ovo mi je otac Milan Bekčić, 47. godište. Majka Stanisava Bekčić, 48. godište. Supruga Zorica Bekčić, 86. godište. Ćerka Jovana Bekčić, 2005. godište. Jelena Ćerka, isto Bekčić, 2008. godište. Nikolina, ona je 2019. godište. I to je, znači, šta došto očekujemo? Prinov u aprilu, pa ćemo vidjeti. I bit će jedno 2021. Jeste, 2021. Zdravlje Bože. Bože, zdravlje, samo da budem posleno. Prije Bog bilo teško. Sirotovalo se. Sirot, kako ne, sirotilo se, to nije, nisu mali ni lebani, slebani. Spavali smo na slamaricama tamo, gdje mi stara kuća bila, nije imalo ništa. Nije ti danas, danas imam sve uslova, onda nije imalo uslova, živi i sada. Teško je bilo. Sad si zadovoljan? Sad, ma ono, čovjek nikad nije zadovoljan. Uvijek mu nešto treba. A šta bi dodala ona? Ovako, ja se vama zahvaljujem puno kad ste vi došli da vidite, da vidite nas. I ja se zahvaljujem mojem sinu, što nas nije ostavio, da s nama ostao, a on je se velike muka namučio. Od deteta se mučio i tako nije htio nas ostavi. Što smo mogli, mi smo ga pomagali, što nismo, on će ni oprostiti, a sad ne, što kažu, vozi računa, k lekaru ne vodi. Što god kupi njegovom decama, on kupi nama i ja se zahvaljujem i sinu i snaji i unučićima što su s nama. I lepo se slažemo, lepo se dogovaramo. Što imamo da izjedemo, zajedno izjedemo, zajedno se dogovorimo, zajedno se nasmejemo, sve to. I ja sam puna radosti što imamo kome na lepotu. I ja sam, sad nek da Bog zdravlja i života, decama. E sad ti slobodno možeš da kažeš kako si dočekala lepu starost. Jesam, hvala Bogu, slavi, lepu sam starost dočekala i lepo mi oko mene, sad nek da Bog zdravlja decama. Tako. Ja sam Zorica Bepčić, iz sela Gokčanice sam, živim sad u Drenju, udata sam. Imam troje dece, Bože zdravlja, čekamo i četvrto. Evo, rekao je suprug, nama je to drago i to je za pohvalu, već sam rekao. A kako, to nije blizu tvoj rod, kako se vi to nađoste? Slobodno reci. Pa porukama i telefonima i sudbina svoje. Svako mi je zapisano gdje ćeš sad. Imaš tri čerke, lepe. Da. Nina ima nešto više od dve godine, jel? Pa treće godine, dve godine i dva mjeseca. Dobro, nije to bilo skoro, to je već 16-17 godina od kad si ovdje, navikla si se. Zadovoljna si ti, računam. Da, jesam. Najstarija čerka Jovana Bekčić, već, kako to sad kažu, tineđerka, ima 16 godina. Već je na strani. Jesi ti zadovoljna sa Kraljevom gdje učiš školu i ovdje gdje živiš? Ajde malo tome, možeš ti to. Pa ja sam zadovoljna i u Kraljevu, ali opet je drugačije kad si kod svoje kuće, svoja sloboda što kažu. I kad odem na ovih nedjelju dana, ipak je to sve, kako da kažem, neobično bez porodice. A broj dana čeka subotu da dođeš, ja? Baš tako. I uželim se sestara, najviše roditelja, jer oni nisu sa mnom, a i papi i tete ujedno. Fino. A dole, našla si drugarice već? Jestam, jedna drugarica je sa mnom iz osnovne, zajedno smo u domu i u odjeljenju, sve zajedno. Iz zasebno selo Rakovca. Evo, zasebno selo Rakovca. Iz Rakovca. Nastavite prijateljstvo, to je lepo. Jest. Pa da budete kume nekad. Ja sam Jelena Bekčić, idem u osnovnu školu Vršnička Banja i šesti sam razred. Koliko vas ima razredu? U razredu nas ima 14. I samo to jedno deljenje, šest razreda i u Banji? Da, samo jedno. Eto, tako se i Banja smanjuje i ona je ugrožena. Ti si dobro? Da, zato, hvala Bogu. I ti se želiš, sestre, i ti voliš babu i dedu i oca i majku i malu Ninu i sve, je tako? Naravno. Moje djeca ide u školu u Banju, ona je već u Kraljevu. A nekad je bila škola evo tu? Jeste bilo do četvrtog razreda samo je bilo, ali i to je značilo mnogo. A sad je sve moramo u Banju, ako preškolsku Banju, ako je do četvrtog razreda u Banju.
jer nema, sela se gase. Evo od mene pa gore, od selo bilo puno, nije moglo se prođe naroda. Leti, dođu Švajcarci, stali imali zimi, leti, a sada od naše kuće gdje se vratili ka mene sa glavnog puta, nema nikog gore. Jer zadnji smo ovdje, što kažu, ostali smo, lepo nam je, zgodno. Volimo naš kraj i volimo samo više da nas ima. Smiraju dana, vidimo da smo prošli veliki deo Banjskog kopaonika. Sada završavamo posao. Sve smo to prošli sa moćnim džipom koji nas nosi po ovim klizavim i blatljavim putevima, zahvaljujući distribuciji Raška i njenom direktoru i ocu Jevtiću, koji nam je ustupio vozilo, a nije mu prvi put. Vozilom upravlja moj prijatelj Dejan Kovačević, poznati Mandro. Ja sam se družio s njegovim ocem, a sada sa njim. Takva je sudbina. Nije prvi put sa nama, a mislim neće biti zadnji put. Ti gledaš ovaj naš posao. Kako ti se čini? Pa bole mora da pohvalim tebe i Srela na ovim emisijama i jako mi se dopada ovo, zato već i evo, već drugi put kako ide s vama i nas. I nije ti teško da ideš? Nije mi teško i mogu ti reći još da ti emisije na televiziji još bolje izgledaju nego ovako kad šturo nabacimo. Pa da te malo. Pa dobro, brako. Pozdravi ti nastavi svoj direktora. Nastavi s tim, imaš zdravlja i da nastaviš s ovim emisijama. E, i ti se zahvali direktoru, a čula sam. Hoću, hoću. Kraju dana, kad već počinje se spušta mrak, evo nas pred jednom seoskom vodenicom. Vodenice u selima od uvek su bila kultna mesta, važna. Jasno, pravili su brašno, a od brašna hleb i od toga bez toga nije bilo života. Vremenom, vodenice prestaju da rade, jer su i u istoriju oterali savremeni mlinovi. Ali došli smo kod jedne koja još pomalo radi.
radi i mi se sjećamo tih vremena. Noge su, kažem, zatvorene i pričamo priču o vodenicama i o vodeničarima. U stara vremena gazde su iznajmivane često, iznajmi vodeničara koji radi za neku platu skromnu ili uzima nešto od onog ušura. Radilo se, a živjeli su skromno. Bilo je lepih. I sad, dok su mladi, vreme prolazilo u vodenici, oni su razmišljali o devojkama. Trebaju da ima devojku. A ljubav na Moravi, tamo su bile glavne vodenice i glavne žitnice, nije se baš često uzvraćao, jer bili su siromašni. I sad vodeničar imao ispana je pesma ovaj, o vodenici. Na kraju godine su prošle. Ima tamo, vole drago, ovaj Moravo, zna to i svaki kamen plavi, a sam bio siromašan vodeničar na Moravi. Prošle godine i on sedi pred vodenica ko ja sada. Ko se seda i razmišlja o prošlosti. Na kraju ostala mu je samo vodenica. I zadnja strofa te lepe pesme kaže: i sad sedim kraj Morave, usamljeni tužna lica, kraj mene je moja draga, moja stara vodenica. I sad sedim kraj Morave, usamljeni tužna lica, kraj mene je moja. Stara vodejnica, moja stara.